prvi put pod maskama i u posebnim uslovima. Poštujući sva propisana pravila, mali maturanti polagali su ispit iz srpskog jezika. Zbog strogih mera naša ekipa nije mogla da zabeleži atmosferu u učionicama u kojima je najviše bilo 9 učenika, ali smo sa njima razgovarali po završetku testa. Najvažnije je da su škole ispoštovale sve mere, uključujući i propisanu distancu. Ušli smo svi zajedno sa odeljenjem i posle smo se razdvajali učionice, bilo nas je po 9 učionici. Nastavnici su morali da nose maske, mi zavisi kako ko je hteo, ko nije, ne mora i tako. Nosili smo samo maske, to je malo neobično. Jeste bilo, ali smo kasnije, pošto su u klupe odvojene po 2 metra, skinuli maske i normalno radili test. Na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda učenici mogu da osvoje najviše 60 bodova, a sa male mature 40 poena. Sudeći po njihovim reakcijama, test iz srpskog jezika nije bio previše zahtevan. Pa bilo je 20 zadataka, bilo je gramatički i za čitanje to zadaci. Koja je oblast bila najteža, književnost, gramatika? Po književnost. Književnost. Da. Kako si se ti snašao? Pa uradio sam sve, ja mislim da mi je tačno sve. Kako je bilo? Je li bilo teško? Pa jeste otprilike, ali nije bilo baš nešto preterano teško. Je bilo nekih pitanja na koje nisi mogla da odgovoriš? Ne. Sve si uradila? Da. Svaka čast. Malo je bilo nekih pitanja težih, ali smo se snašli, tako da s obzirom da nismo baš imali neke pripreme kao ostale generacije, mislim da nije bilo teško, da je bilo prilagođeno onome što smo mogli da spremimo. Izašla ste malo ranije? Pa da, izašla smo ranije, nije bilo teško, sve sam uradila. Sve si uradila? Da. Koliko si se pripremala? Pa iskreno dosta, uradila sam cijelu onu zbirku. Koliko je to stresno i teško za vas? Pa nije bilo toliko teško, ali nadam se da će biti sve okej. Okay. Nije bilo teško, jedno to smo vežbali, radili, nije bilo tako teško kako smo i mislili. Ove godine prvi put je uspostavljen sistem realizacije završnog ispita koji je digitalizovan. To znači da će deo zadataka ocenjivati kompjuter, a drugi deo nastavnici, što su potvrdili i stručnjaci. Konačni rezultati biće objavljeni 28. juna.